Pozdrav Vanja tebi i našim gledaocima. Mi nastavljamo seriju razgovora sa direktorima škola. Želimo da čujemo prave informacije, što kažu iz prve ruke, kako se pirotske škole spremaju za početak nove školske godine. Sa nama je Milan Božić, direktor tehničke škole, kome želimo dobro jutro. Milane, kako se vi spremate u školi? Znamo da ste dobili preporuke ministarstva, znamo da postoje, da kažemo, preporuke od dva modela nastave. Tako je, mi smo pre nekoliko dana dobili dopis iz Ministarstva prosvete, dobili smo stručno uputstvo o organizaciji vaspitno-obrazovnog rada u školi, dobili smo stručno uputstvo o merama bezbednosti i to su neki okvirni planovi u kojima mi pripremamo način realizacije naše nastave. Ja sam napravio nacrt plana organizacije nastave, prosledio sam ga profesorima tehničke škole, očekujem primedbe i sugestije i mi ćemo sutra na nastavničkom veću usvojiti definitivan plan organizacije nastave koji ćemo sprovesti. Da kažemo, da podsjetimo ta dva modela, šta oni podrazumevaju? Postoje dva modela. Prvi model je organizacija nastave na daljinu, online nastava. Ona će biti organizovana kao prošle školske godine. Drugim rečima, učenici neće imati obavezu dolaska u školi, sva nastava biće organizovana od kuće. Koristit će platformu Moodle na kojima će pre časa imati spremljene lekcije i materijal. Te lekcije će moći da gledaju unazad, domaće zadatke i sve to će biti na toj platformi. A za međusobnu komunikaciju profesora i učenika koristit ćemo platformu Teams u okviru alata Office 365. I da kažem, tu nema nikakve promene. Jedino ti učenici koji se budu, odnosno roditelji koji se budu odlučili za taj model nastave, ti učenici će imati obavezu da ispitivanje bude organizovano u školi. Sve ostalo ide. Naravno, biće poštovane sve mere bezbednosti. Da li ste vi spremni, kad govorimo o tom modelu, da kažemo tehnički i kadrovski za onaj nastav? Mi smo i tehnički i kadrovski vrlo spremni. Mi smo to organizovali i prošle školske godine i bili smo jedna od škola koja je to najbolje uradila u Srbiji. Tako da tu neće biti nikakvih problema. Drugi model je? Drugi model je kombinovani model nastave. Nastava, časovi u toj nastavi trajaće 30 minuta. Nastava će biti organizovana u dve smene, odnosno odeljenje će se deliti u dve grupe. I dok jedna grupa ima časove u školi, druga grupa imaće online nastavu. Sledeće nedelje će se te dve grupe zameniti. Tako da će sukcesivno imati online nastavu i nastavu u školi. Da kažemo, vaša škola je specifična, pošto ima i dosta, da kažemo, praktične nastave, imate, da kažemo, radionice koje su, znamo kako su dobro opremljene. Kako će da izgleda ta, da kažemo, taj vid nastave? Veliki problem je organizovati preko online praktičnu nastavu i nastave vežbe. Tako da mi smo planirali da postoje dve smene. Između te dve smene, pošto je organizacija nastave, praktične nastave i vežbe u drugom kraju škole, da se praktična nastava i nastave vežbe organizuju tada, u međusmeni. A za vreme međusmene bit će organizovano čišćenje kabineta i pre nastave i za vreme te međusmene, gde ćemo definisati čekliste, gde će da se zna tačno ko čisti, kojim materijalom, koja količina, za koje vreme. Znači, kompletno ste se spremili za novu školsku godinu. I još nešto što je vrlo interesantno, vi od ove godine krećete i sa jednim odeljenjem dualne nastave u saradnji sa Tigrom Tajersom, ili tako? Tigrom Tajersom. Da, mi imamo jedno odeljenje koje će nastavu organizovati po dualnom modelu obrazovanja, međutim, to ne važi za prvu godinu, oni će krenuti u trećoj i četvrtoj godini. Za sada će imati i praktičnu nastavu i nastave vežbe u školi. Pa računam za 3-4 godine da će da se pandemija reši. Da samo znači podsjetimo da ova škola ima tri područja rada i da damo informaciju, mi smo to čim se izveštavali, koliko sam ja shvatio, znači vi ste još u prvom upisnom roku popunili potpuno, da kažemo, ispunili upisnu kvotu. Mi smo u prvom upisnom roku upisali sve do jednog učenika, čak postoje veliki broj molbi
da se učenici prebace u našu školu. Naravno, ja ne mogu prebaciti učenika preko 30. Za to je potrebna saglasnost ministarstva, odnosno rešenje ministarstva o raspoređivanju učenika preko određenog broja. Jednom rečite, na kraju da zaključimo, dakle, sutra ćemo imati konačnu informaciju po kom modelu će učenici krenuti u školu? Pa ta dva modela su definisana dopisom ministarstva. Mi u okviru tih dva modela možemo da se uklapamo u zavisnosti od naših tehničkih mogućnosti i u zavisnosti od obučenosti našeg kadra. Sve to na visokom nivou. Tehničke mogućnosti se isprobavaju. Mi planiramo da nastavu organizujemo u školi, da svaki kabinet ima računar koji je vezan na internet. Povećali smo brzinu uploada interneta, tako da profesor istovremeno koji drži čas sa učenicima, pratit će ga i učenici koji sede kod kuće. Hvala lepo. Eto, Vanja, čuli smo zaista korisne informacije tehničke škole za učenike, njihove roditelje i za nastavnike, naravno, ove škole. Da zaključimo zajedno sa direktorom, to smo malo pre rekli, škola je dakle spremna da krene sa novom školskom godinom u sve, naravno, mere bezbednosti.